Brate, šta ti je, da nisi nešto bolestan? Što, brate, zašto to kažeš? Pa kad čitaš knjigu. A to? Ma nije, brate, danas imam popravni pa moram učiti, ništa nisam naučio. Pa, brate, ja sam naučio sve, ja sve znam. Pa kakva je mi korist od tebe, jel ti ideš na popravni ili ja? Pa, brate, ja ću ti pomoći, imam jedan plan. Ti si jedini koji ide na popravni, si toliko glup. Gde ti mene reci, se učio išta? Ja sam profesor, učio sam, ja znam vama sve. Evo te, test, pitanja su lagana. Govor pitanja. Ti reci koliko je? 2 + 5. Pa negdje oko 20. Halo, s kim ti pričaš? Profesor, to ja pričam sam sa sobom. Hajde dalje. Kako glasi Pitagorna teorema? Ne znam ja to. Kako ne znaš? Nisam ja to učio. Dej mi reci još ovo pitanje. Jedan prosti broj. Ne znam ja ni to. Kako ne znaš? Jesi ti mi došao pomoći ili nisi? Hajde, isteklo je vrijeme. Joj, profesor, evo, imam još jedno pitanje. Gdje sam još sad tipo da radim i ja završim? Ma predaj to vam. Možeš izaći. Halo, ko si ti? Ma ja, evo, pršćem protiv krokodila. Ma kakve krokodila? Nema od krokodila. Pa nema zato što i ja pršćem. Brate, čekaj. Ma biješ tamo, nisam ništa pomogao, zbog tebe ću ponavljat razred. Pa bilo teško pitanje. Ma šta da te prebijem ovdje? Pa šta ćeš ti, ja sam sebi istučim. Sve do kraja sveta, daleki planeta, za papire bi pošla ja. Ostavila čojka, odrekla se roda, pobjegla od djeteta. Pa preko brda naših planina, tebi u Njemačku sletjela. Pa preko grana, pa se bindala, i ne bi se vraćala majke nja. Sanjam, sanjam da sam s tobom, sanjam, rekla bi svima zbogom. Sanjam, da je Njemačka moja, sanjam, da sam daleko odavde ja. I sa parama sanjam, kako imam vila, sanjam. U tvom autu sam bila, sanjam, da pare mi se nižu, sanjam, da idemo odavde što prije mi, i da sam švabo, sanjam. Seku, Seku, ustaj! Hajde, ustaj, treba ići krave pomusti. Pa nisam li ja u Njemačkoj? Pa kakva Njemačka, hajde, ne mogu krave čekati.
Ja biram za svoj tim Nedima. Tu! I biram torbu. Kako ne bi naišla kakva budala da zaradim 20 maraka? Policija, džeš na mene, brete, kao kusim baksus. Molim vozačku i saobraćajnu. Joj, policajac, nemam ja vozačke. Kako nemaš vozačke, pa gdje ti je? Pa kod vas je policajac, vi ste mi uzeli prošli put, nemam ja 1000 vozačke da vama uvijek dajem. Dobro, daj mi onda ličnu. Joj, policajac, ja sam predao za novu ličnu, ali nije mi još stigla. Pa gdje ti onda stara? Eno je kod kuće, a otkud ti znaš moju staru? Pa ne mislim na to, moraš te kazniti. Pa nemoj molim te, što sam uradio? Pa nemaš dokumente, voziš brzo, ne rade ti svjetla. Glup si, ružan si. Pa moramo se kako policajac dogovoriti. Šta ja znam? Hajde, eto, kako ćemo se dogovoriti? Pa šta ja znam, evo, mislio sam da ti dadim nešto za kafu. Pa hajde, eto, može ovaj put. Šta je ovo? Po policajcu, to ti šećer, to ti za kafu, kako smo se dogovorili. E, hajde, ajde, žurim ja, palet, e. Joj, ništa od mojih 20 maraka. Šta je ova gužva neka? Džubra radi jedna. Kako nema nikoga, brete, da se radi. Šta je, mrš? Dokle je omladno? Do tržnog centra, binga. Hajmo polako. Kako ćete, pušti, kod mene morate slobodno pušti. Kod mene se puši i pije, znači kod mene djecu nema zabrni. Ja sam vam gradski taksista. Jav ga, šta ćeš pred mene, majku ti tvoju? Smirite se, molim vas. Ma šta da smirim, svi okretena ko sve danas vozi, to je sve pjano, nije normalno nikako. Svi ođe mi čovjek, ide pred mene. Daj cestu, alo. A, ljudi moji. Možete malo lakše, molim vas. A, ljudi moji. Ožde je malo rođao. Ne, hvala. Ne piješ ti, a? Ne. No trebaš nekad popiti, brate, to je zdravo za cirkulaciju. Dokle ste ono rekao da ideš? Do tržnog centra, bingo. A da, bingo. Ajmo. Možeš ti ako hoš da ja tebe odvedem i pred robot isto ti to, a? Ne, nema potrebe tamo. Ali ako te odvedem kod robota više ćeš platiti, znaš, od to... Pazite, to je... A, ljudi moj, bolje je za mene kad više meni platite, znaš. Ja razumeš. Ja sam vama taksimetar uključio još jutros, ja sam znao da ćete vi doći, ja sam upalio ranije. Znao sam ja da ćete vi doći. Ah, ubme ova piva, ovo je... Desno ste trebali skrenuti. Šta kažeš? Desno skrenite. Polo. O, vidi muzike, ja najviše volim djelo, braći. Dajte, stanite, molim vas. Šta, zašto da stanim sad? Nismo do binga došli još. Stani, ovdje, da iziđemo. Samo da znate, zbog vašeg ponašanja ću vas prijaviti vašoj službi. A, ljudi moji, šta sam ja uradio? Ma ne možeš vjerovat nikam. Gore su ove mušterije, gore su od bilo koga. Sve vam smeta. Halo, a ko će platiti ovo? Fuj. Ajmo dalje, ima li još mušterija?